Brzina i pretisanje glavni su uzroci koji dovode do saobraćajnih udesa u kojima je samo proteklog vikenda na putevima Srbije poginulo 9 ljudi. Statistika kaže da u junu, julu i avgustu prosečno na našim putevima pogine oko 170 ljudi. Samo od početka juna na našim putevima poginulo je 120 ljudi, a od početka godine više od 280. Jedan od razloga za to su turistička i tranzitna sezona, pa samim tim i mnogo više vozila na putevima. Također, ne treba zanemariti ni vremenske uslove, tačnije vrućinu koja mnogo utiče na vozače, pre toga je bilo i kiše, a pred nama je možda i najfrekventniji letnji vikend kada je saobraćaj u pitanju, pa iz tog razloga moramo i da upozorujemo i da apelujemo na vozače da budu zaista veoma oprezni i odgovorni u saobraćaju. Naši gosti su ovog jutra Jasmina Milošević, direktor Agencije za bezbednost i kapetan policije Aleksandar Radenković, glavni koordinator u Upravi saobraćajne policije. Dobro vam jutro. Dobro. Evo, ja sam naveo samo neke od podataka, nažalost poražavajuće, međutim šta nam sve kaže statistika i kakve zaključke možemo da izvedemo iz toga? Ja bih krenula prvo sa druge strane da kažem da u ovom momentu i Agencija za bezbednost saobraćaja kao Ministarstvo unutrašnjih poslova i veliki broj drugih institucija gde nam je zajednički imenitelj povećanje bezbednosti u saobraćaju, dajemo svoj maksimum i zaista mislim da čak nikad više aktivnosti, nikad nas više nije bilo na terenu kao što je sada. I prosto je neverovatno da imamo ovakvu realnost i da se ovakve stvari, odnosno da se takav broj saobraćajnih i toliki broj saobraćajnih nezgoda trenutno dešava. I mi često govorimo o tome. Pritom, nikad mediji nisu bili više upućeni na ovu temu, nekako ste nam postali zaista pravi ambasadori, odnosno i ono, naša produžena ruka u tom smislu. I nama jedino što preostaje da nastavimo da apelujemo na građane na podizanje te njihove svesti, jer moraju da shvate da nije saobraćajna nezgoda to nešto što se događa tamo nekom drugom. Da niko od nas nije pošteđen te činjenice da zaista svakom od nas može da se dogodi da ta saobraćajna nezgoda, ali da je veoma važno da poštujemo te saobraćajne propise. Ja stalno ponavljam rečenicu koja kaže zakoni nas čine slobodnim, a u ovom slučaju poštujući saobraćajne propise mi čuvamo svoje živote, jer zapravo sva ta ograničenja postoje upravo iz razloga da bi sačuvala i nas i ostale učesnike u saobraćaju. Gospodin Radenković, statistika kaže, prošle godine poginule su 564 osobe. Povređeno ih je više od 20.000, do danas ove godine više od 280. Dakle, daleko smo još od onog proseka za zapadnu Evropu, iako je broj udesa smanjen od 2000. godine. Kako vi sada tumačite i kako saobraćajna policija nastupa u ovakvim situacijama, pogotovo u najfrekventnijim mesecima? Samo ako mi ne zamerite, brojka poginulih prošle godine je bila 548, nešto manje nego što ste rekli, što 2018. godinu čini uslovno rečeno drugom najuspešnijom od kada se meri takva statistika u Srbiji. Kažem uslovno rečeno, s obzirom da ne možemo govoriti o nekom uspehu dok toliki broj ljudi gine, naravno. Ako bismo se poredili sa evropskim zemljama, uključujući zemlje Evropske unije, daleko od toga da smo najgori, kao što je dobar deo naših građana sklon da veruje. Nažalost, od onih najrazvijenijih evropskih zemalja jesmo daleko, ako gledamo broj poginulih na milion stanovnika. A da bi se to promenilo, nije svakako dovoljna represija saobraćajne policije, nisu dovoljni, očigledno nisu dovoljne preventivne kampanje, apeli. Šta nam je još potrebno? Naši građani će morati da menjaju navike i stavove u saobraćaju i da shvate značaj poštovanja saobraćajnih propisa, što je u najrazvijenijim evropskim zemljama, kada je reč o saobraćaju, kao što je Švedska, kao što je Velika Britanija, Holandija, na zaista većem nivou. Treba biti iskren. Dodatno su i pooštrene mere i kazne, je li tako, i za nevezivanje pojasa. Ja sam samo htela da se nadovežem upravo na kolegu Radenkovića, pošto je Agencija za bezbednost saobraćaja od prošle godine članica jedne međunarodne institucije koja se bavi istraživanjem stavova građana kada je u pitanju bezbedno ponašanje u saobraćaju. Anketu koju su odradili sa našim građanima na uzorku od više od 50.000, imamo rezultate koji upravo nam pokazuju ono što se dešava na terenu. Zapravo, 80% naših građana je izjavilo da prekorači brzinu van naselja, da zapravo izuzetno im smetaju ta ograničenja brzine. 75% njih je izjavilo da ne koristi zaštitne sisteme ni za sebe, ni za svoju decu kada su te relacije kraće. I u tom smislu želim samo da se nadovežem na Aleksandra, da kažem da zaista je neophodno da se promeni stav o bezbednom ponašanju u saobraćaju. Promenom stava mi možemo doći i do promene ponašanja. A sa druge strane, kada pogledate da je najveći broj vozača koji izazove saobraćajnu nezgodu, vozeći pod dejstvom alkohola u kategoriji između 52 i 56 godina, što je svima to iznenađenje,
Koja je to prevencija? Dakle, nisu mladi. Zapravo, o tome se radi. Znači, ja onda samo mogu da postavim pitanje koja je ta prevencija koja osobi koja ima 50 godina, mogu da budem još uvijek, kažem, koja je stara pola veka, što deluje još strašnije. I možda već ima unuke u tom trenutku. Ko zna, može zaista da konačno promeni svest, da kada on sigurno sam zna da ne bi trebalo da seda za volan pod dejstvom alkohola. Ili da vezuje pojas. Evo, postoji podatak da svaki osmi putnik ne koristi sigurnosni pojas na zadnjem sedištu i ne vezuje se ni 20% vozača i suvozača. I nije reč samo o vozačima, već i o putnicima koji su mahom i deca. Tako je. Drago mi je što ste postavili, Branko, pitanje i za pooštravanje kaznene politike. Dovešću ga u korelaciju s ovim narednim pitanjem, jer eto, potpuni je paradoks da smo imali povećanje kaznene politike i za telefon i za pojas 3. aprila prošle godine, a rezultati ne da nisu takvi kakvi smo se nadali, već je značajno povećan broj jednog i drugog prekršaja. Pogotovo je to važno za pojas, koji je najvažniji element pasivne bezbednosti saobraćaja. Mizerni su procenti vezivanja na zadnjem sedištu, to kažem, dosta je promijenjeno stanje kada je reč o prednjem sedištu. Na zadnjem sedištu smo i dalje predaleko od najrazvijenijih zemalja, a ljudi nam svakodnevno ginu iz razloga što nisu koristili sigurnosni pojas. Prošle godine 65% vozača i putnika nisu koristili sigurnosni pojas u toku nezgode kada su izgubili život. Dakle, verovatno ne bi svi preživjeli bi veći deo tih... Uprkos činjenici da je 120.000 prekršajnih naloga napisano početkom godine samo za nevezivanje pojasa. I više. Ako se ne varam, za prvih šest meseci kad imamo zvaničnu statistiku, to je 126.000, to je ogromna brojka. Za 20% više nego u prvoj polovini prošle godine, a ono što možemo da kažemo, zaista sve dok i poslednji građanin ne shvati značaj korišćenja sigurnosnog pojasa, saobraćajna policija će svakako maksimalna akcija dati na sankcionisanje. I gde vreba veća opasnost? Gde su vozači neodgovorni, ako možemo tako da kažem, u urbanim sredinama ili na otvorenom putu? Jednako, vozač je vozač, zapravo svest o tome kako se treba ponašati, ono šta je ono što nama čuva život i naše porodice, ne možemo da geografski podelimo. Apsolutno, što se tiče korišćenja mobilnog telefona, u tom istom našem istraživanju su građani takođe negodovali što ne mogu da koriste mobilni telefon i uopšte ta statistika o korišćenju mobilnih telefona nekako mi je vodimo na kraju u analizi tih saobraćajnih nezgoda kao nevidljivu statistiku. Vi zaista morate da imate vozača koji će da prizna da je koristio mobilni telefon u trenutku saobraćajne nezgode, a već samo hoću još jednom da podsjetim građane. Pri vožnji od samo 50 km na sat, ako samo na 2 sekunde, kako oni kažu, bacite pogled na telefon, vi ste prošli dužinu od 2 autobusa. To je znači nekih 60 metara. U tom rastojanju od tih 60 metara vi možete da naiđete na prepreku na putu, može neko dete da vam se pojavi na putu, može vozilo ispred vas da zakoči, gde vi zapravo te 2 sekunde potpune vaše odsutnosti i sa saobraćajnog toka može da izazove saobraćajnu nezgodu. Tako da, mi smo i veliki broj kampanja. Sve što radimo, zaista radimo sa Ministarstvom unutrašnjih poslova. Smatramo da ako se u isto vreme obraćamo istoj kategoriji učesnika u saobraćaju, prevencijom, represijom, da možemo da dođemo do boljih rezultata. Jer ove godine jeste ovo što je strašno se dešava, ali želim samo da kažem da ono što beležimo kao smanjenje, to je smanjenje stradanja mladih i dece u saobraćaju u svojoj ovoj statistici. Kad govorimo o mladima, možemo li da očekujemo da će jednog dana u autoškolama u toku obuke one prolaziti kurs bezbedne vožnje u specifičnim uslovima? Da li bi to možda doprinulo da statistika bude? Nažalost, nemam trenutno informacije da li se planira takva neka promjena. Mogu samo da konstatujem ja da jeste značajno poboljšano stanje kada je reč o mladim vozačima. Govorio sam juče na drugoj televiziji da naše analize koje smo radili za prošlu godinu su pokazale da mladi starosti između 16 i 24 godine prošle godine ne da nisu bili među ugroženim, nego među najsigurnijim starostnim grupama, kada je reč i o stradanju i o broju prekršaja, čini su najmanji kao starostna grupa među grupom koja najmanje čini prekršaje, tako da je to svakako rezultat i onih kampanja koje smo mi realizovali u toku prethodnih godina, počeo od akcije Život za mlade vozače, akcije Matura, bila izmena zakonske politike prošle godine, tako da zaista verujem da će i u narednom periodu rezultati biti dobri kada reč o mladim vozačima. Radili smo i treninge bezbedne vožnje sa mladima zajedno na Akademiji NAVAK, zajedno sa MUP-om, na svim festivalima i agencija s druge strane prisutna gde se skupljaju mladi tokom leta, radimo tribine po školama, fakultetima,
tako da jedna aktivnost koja već sad je tradicionalna, agencija organizuje svake godine i obuku, odnosno kao treninge bezbedne vožnje i za motocikliste i za mopediste, tako da pretpostavljam i nadam se da smo i mi doprineli kao dve institucije smanjenju stradanja mladih. Ali evo sada i presretači i kamere dodatne savremenije kontrolišu i korišćenje da li vezuju pojase ili ljudi, da li postoje dečija sedišta i tako dalje. Svedoci smo da na autoputu često u zaustavnim trakama ljudi ne obezbeđuju adekvatno svoja vozila i onda imamo katastrofične scenarije upravo ljudi koji su krenuli iz daleka na letnju neku destinaciju. Kako to rešiti? Nažalost, svako malo možemo da čujemo da je došlo do saobraćajne nezgode u zaustavnoj traci. Po pitanju zaustavne trake, zakon je zaista jasan. Znači, to je deo puta koji je isključivo namenjen za zaustavljanje vozila koje iz nekih nepredvidivih okolnosti, kao što je neispravnost ili nesposobnost vozača da nastavi put. Dakle, zaustavna traka nije deo puta gde vi možete stati da napravite pauzu. I ukoliko ste prinuđeni da zaobiđete gužvu koja je u tom trenutku u gradskom špicu. Apsolutno, to je još teži prekršaj. Vožnja zaustavnom trakom je ozbiljan prekršaj za koji je predviđena ozbiljna sankcija. A kada je reč o samom zaustavljanju, obavezno je obeležiti takvo vozilo sigurnosnim trouglom na razdalji najmanje 100 metra kako biste upozorili druge učesnike u saobraćaju. I naša preporuka da ukoliko ste prinuđeni da vozilo zaustavite u zaustavnoj traci je da i vozač i svi putnici napuste vozilo, sklone se na bezbedno stojanje i da naravno obavezno, a imaju zakonsku obavezu, da obuku svetlobojni prsluk. E, kada govorimo o zakonskoj obavezi i starijima koji utiču na mlađe, samo 52% roditelja vozi decu u vozilima na zakonom propisan način. Da li je to tačno? To znači, pa sada se malo povećala ta brojka. Malo je, mi smo imali pretprošle godine da je tek svaki treći roditelj pravilno prevozio svoje dete. Nama se sada podigao taj stepen korišćenja, odnosno upotreba svih zaštitnih sistema, ali sve i da je 60%, opet je to malo. Roditelji moraju da budu svesni činjenice da ne postoji ta kratka destinacija u kojoj zaista nikad ništa ne može da se dogodi. Da je prvo njima kao roditeljima važno da njihovo dete bude bezbedno u automobilu, da nije dovoljno samo imati dečje autosedište, već je neophodno da to autosedište bude i pravilno namešteno. Zato hoću da apelujem, da pozovem sve vaše gledaoce da znaju ukoliko imaju bilo koju dilemu oko korišćenja dečjih autosedišta. Agencija već je više od 3000 autosedišta poklonila građanima širom Srbije. Dakle, na našem sajtu i na našem YouTube kanalu imaju, uradili smo filmove kako se pravilno namešta dečje autosedište, i ukoliko im opet nije jasno, da zaista nama mogu da se obrate, jer želimo svakom da pomognemo, a prevashodno opet krećemo uvek od roditelja. Oni su uzor i primer pravilnog ponašanja u saobraćaju svom detetu. Ukoliko od malih nogu njemu neguju pravilan odnos i stav u odnosu na bezbedno ponašanje, to dete sutra će zaista biti ko će, s kim nećemo imati problem. Ako smijem, Branko, da dodam i da se nadovežem na Jasminu rečenicu, u toku ove godine, pardon, imali smo nažalost, četiri poginula deteta. Cilj nam je da nemamo ni jedno u saobraćaju. To je cilj postavljen strategijom bezbednosti saobraćaja. Sva ta deca su izgubila život u svoj suputnik u vozilu. Dakle, roditelji bi morali da imaju svest o tome. Dakle, deca nam uglavnom ginu kao putnici u vozilu, tako i u prethodnih nekoliko godina. I ukoliko roditelji ne promene neke svoje navike, sva ona predavanja koje realizujemo u školama, imamo zaista dobru decu koja dobro upijaju znanja, koja mi prenosimo tokom akcije osnovne bezbednosti dece za prve, četvrte i šeste razrede, bit će uzaludno ukoliko roditelji svojim primjerom ne daju deci. Pokažu upravo suprotno. I to pogotovo ovim letnjim mesecima. Kada govorimo o odlasku na daleke destinacije, kako ljude urazumeti i objasniti im da je i vožnja sastavni deo odmora i da se ona planira? Kakve savete u tom smislu možete da date? Pa evo, mi već zajedno sa Ministarstvom unutrašnjih poslova, Upravom granične policije i saobraćajni, imamo četvrtu godinu za redom veliku letnju kampanju Vozi odmoran, gde svako od nas kao karika u lancu daje svoj maksimum, jer je statistika pokazala da kod tih tranzitnih putnika najčešći uzrok nastanka saobraćajne nezgode jeste umor vozača. Zato apelujemo da ljudi kreću odmorni na put, da kod prvog znaka umora zaista naprave pauzu, odnosno da na svaka dva sata naprave pauzu 15 minuta, odnosno onoliko koliko njihov organizam, koliko im je neophodno, jer je važno da oni na svoju željenu destinaciju stignu živi, zdravi, sa svojim porodicom, a neće im niko meriti prolazno vreme. Jesu li motoristi odgovorniji ove godine, što vam pokazuju? Jesu, još uvek je relativno rano, ali jesu. Imamo manji broj stradalih motociklista, nadamo se će tako biti u nastavku ove sezone. Hvala vam najlepše što ste ponovo govorili o ovoj važnoj temi.